Ove ručka bude. Tako je. Se ne dragi glavu. Možda nemaj svoje tačku budala. Pazi ga, deda. Pazi ga, da ga ne udariš, deda. Neću ga ja udariti da tu je mokri. A? Dobro li ti? Dobro li? A? Da vidi deda, ne vidi. Još bi mu prena. Još ima ne vidi, ne mogu da se operem. Ću na mokrim deterikam. Sve ti je vreme. Ono vrati ne mogu. Ajde, posterko! Da si normalan jebote pas! Pa deda da ti sipem Pa što jebote pas? Ja ne mogu se operem, on će mi sipuje goveno. Ću plašiš kostu. Ajde mrš tamo. Ajde goveno. Ajde, ti si... Ajde pravi se vam guf goveno. Toga. Ću te obavljam nikad. Ajde, neću. Ajde, svinjo, ja ne mogu se operem, on će me ponovo maže. Što se pojede, jebe mi se. Ja te psujem usta. Jebem ti stoku.